nemoj meho da smanjuješ Allaha i da ga guraš u neki čošak i da veruješ da je u nekom mestu. Allah subhanahu wa ta'ala stvorio mesto i on je bio živ pre stvaranja arša. I kako je bio Allah subhanahu wa ta'ala pre nego što je stvorio arš i tamo gdje je bio pre nego što je stvorio arš, tu je i posle stvaranja arša. I nemoj da ga više smanjuješ i da ga uvedeš u nebo i da veruješ u to da Allah se spušta. I nemoj da veruješ u spuštanog Boga. Kod nas, iznad nas sad plafon kad se spušta, mi ga ispravimo. Spuštanje je ponižavanje. I nemoj da veruješ u ponižavanog Boga. Allah nije ni ispod, ni iznad. Allah je bez mesta. Pamti to. Mi koji smo stvoreni, mi smo u mestu. Mi imamo mesta. Allah subhanahu wa ta'ala je bez mesta. Tako je veruje, to je naša akide. Allah je bez mesta. I Allah subhanahu wa ta'ala je stvorio mesto. I ne može da stvori Allah mesto i da ulazi u njega. Nije to islamsko verovanje. Allah je bez mesta. I kad nas pitaju gde je Allah, kažemo Allah je bez mesta. Ne kažemo Allah se nalazi, kao što kažu Vahabije, Allah ne može da se kaže za njega, on se nalazi. Ili se snalazi. To je ponižavanje. To je omalovažavanje. Allah subhanahu wa ta'ala je iznad svega i Allah je bez mesta. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam da korisno znanje ovu kazah i tražim oprost sebi i svakom od vas. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.